naši članovi se vraćaju sa berbe. Sad ćemo da organizujemo izložbu. Već smo stigli do stadiona. Evo, stigli smo, koliko ja vidim. Zadnji. Da. Da, nikad nije kasno. Evo, tu ćemo da organizujemo tu školu. Ja ću malo sad tako da šetam kamerom. Zdravo, dečko. Zdravo, zdravo, zdravo. Kako si? Ne možeš da me prepoznaš, a? Ma da, imaš gore. A, vidiš, vidiš. Kako? Dobro, kako ste se vi ovde proveli, ko nije bio gore, kako ste se proveli ovde? Ja nisam bila da šetam zdravstveno, nisam smela mnogo da hodam, pa sam više prirodu samo malo. Hvala Bogu. Lepo. Ali si došla na čistom vazduhu. Došla sam na čistom vazduhu da malo kažu pao mi imunitet. E, to. Pa da bi ga podigla. Ja sam ili da ga pronađeš. Da ga, pa našla sam ga i vidio. A Uroš? Uroš, on mi je kum i zna da me se šali malo. A Uroš nas je vodio čas gore, čas dole, čas gore. Uroš, Uroševa politika. Pa da. Pa izgleda da mu je dobra politika. Pa vidi, vidi se. A šta naš drugi kaže? Milorad je malo kasnije, ja sam mislio da ste u konjički klub, viš sam da vas tražim tamo. A, misliš da mi jašemo tamo? Kaže neko kobilo, ono nema. Nema kobile. Ali ne radi tamo, klub ne radi. Ne radi dobro. Počela izložba da se sređuje. Šta je ono iz nisko grožje, ono što ti pokažeš? Nisko grožje. Evo vam ovo. Evo ove crvene bobice, ovo što pomere. Evo to. To crvene. Živa na dete. Je to lekovito? Nije. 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 Evo, trenutno se nalazimo na onom mestu gde treba da bude organizovana škola lekovitog bilja, a to je u jednom restoranu, pored samog stadiona na Kraljevici, divan, ambijent, lepa hladovina, visoke lipe. I sad će da nam nekoliko reči vlasnik restorana kaže, jer je odobrio da postavimo našu izložbu lekovitog bilja. Ajde vidite šta pravi još. Vrbena, ej! Evo to vrbena. Ovo vrbena, ja ću stavim to. A ovo je od hraste, imamo mi to. Evo, to je postavljeno skromno. Ono što smo naše na Kraljevici. Mali ovaj. Evo, trenutno razgovaramo sa vlasnikom ovog restorana. Vi ste? Branimir Đorđević. Ispred fudbalskog kluba Timok i kafane Timok. Dozvolio sam ovim dobrim ljudima ispred udruženja Melisa da svoju izložbu održa ovde. I
to je to. Da, i to je škola lekovitog bilja i koja se održava jedan put godišnje, da znate. I našli smo kod vas jako divan ambijent baš za ovaj posao. Za ovu našu izložbu. Svaki put kada želite da ću da ustupim prostor i to je to. Hvala vam. Nešto prijatno. Ovo je izmislena prostorija za ove stvari. A, lao, vele. Dobatelje, hvala vam na ove, i da mi date posle metru, ja ću da pometem ovo. Dobar dan svima. Dobar dan. Dobar dan. Evo, kupili smo se da odradimo 20. školu lekovitog bilja našeg udruženja Melisa. Odabrali smo ovu lokaciju, Kraljevicu, i našli smo 35 lekovitih biljaka i 3 vrste pečurke. Tradicionalno svake godine u junu mesecu održavamo ovu školu lekovitog bilja i evo ove godine smo odabrali ovu lokaciju. Predavanje na ovoj školi bit će o cikoriji, držeće Ristić Jasmina, i ovim otvaram školu. Cikorija. Evo kako izgleda biljka. Znači, u narodu poznata pod nazivima vodopija, gologuza, plavocvet, cigura, konjogriz. Spada u familiju glavočika. Vodopija je lekovita biljka lepih plavih cvetova, koja raste na svim terenima, čak i u naseljenim mestima, pa je lako dostupna. Odavno je veoma cenjena u narodu kao lek protiv bolesti jetre i žuči, otuda naziv prijatelj jetre, a takođe i sredstvo protiv proliva. Od korena ove biljke pravi se sirotinska ili ratna kafa, takozvana divka ili cigura. Vodopija je višegodišnja zeljasta biljka sa mlečnim sokom. Koren je dugačak vretenast, stabljika uspravna, čvrsta, do 120 cm visoka, u gornjem delu sa malo grana. Prizemni listovi su sa drškama i okupljeni u rozetu. Listovi na stabljici su sedeći, spiralno raspoređeni, duguljasto-kopljasti. Cvetovi su svetlo-plavi, ređe beli ili roze boje, grupisani u glavičaste cvasti. Plod je uglasta, objajasta ahenija. Vodopija cveta od jula do oktobra. Poreklo vodopije je najverovatnije Južna Evropa. Rasprostranjeno je u Evropi, Aziji i Istočnoj Africi. Raste kao korov na nedovoljno obrađenom zemljištu, pored puteva, na livadama, njivama, nasipima. Kao lekoviti deo biljke koristi se osušen koren i nadzemni deo u cvetu. Koren se vadi u jesen, herba se sakuplja kada je biljka u cvetu. Koren cikorije je blago, pospešuje lučenje žuči i koristi se kod bolesti jetre i žuči. Postiče funkcionisanje jetre, pomaže kod žutice i problema sa slezenom. Sveži sok kao i čaj pročišćuje krv, pospešuje izbacivanje sluzi, olakšava izbacivanje žučnih kamenaca. Sastavni je deo čajnih mešavina za prolično čišćenje krvi i celog organizma. Kao gorko sredstvo vodopije se koristi za poboljšanje apetita i bolje varenje, za jačanje želuca, za obilnije lučenje žuči i mokreće. Koren cikorije, budući da je bogat inulinom, veoma je pogodan za dijabetičare. Pomaže i kod srčanih bolesti praćenih otocima. Listovi vodopije, potopljeni u jabukovo ili vinsko sirće, veoma su efikasno sredstvo za zaustavljanje proliva. Ovako pripremljeni listići se pojedu kao salata, a pomaže i čaj od sveže ili osušene herbe. Sok od sveže biljke preporučuje se kod opšte slabosti i malokrvnosti. Pripremljena s polja, za ispiranje ili u vidu obloga, vodopija pomaže kod kožnih bolesti, ekcema, podkožnih čirava i slično, kod umornih očiju i protiv opadanja kose. Čaj od korena se priprema tako što se jedna kašičica usitnjenog korena prelije sa oko 200 ml ključale vode i posle 10 minuta procedi. Piti 2-3 puta dnevno po šolju čaja pre jela. Od herbe se čaj priprema tako što se kafena kašika herbe prelije sa 200 ml ključale vode, sud se poklopi i ostavi da stoji 15 minuta. Zatim se procedi i pije 2-3 puta dnevno po šolju čaja pola sata pre jela.
Isprženi samleven korijen se koristi kao zamena za kafu, cigura. Osobe sa alergijom na polen biljaka i s familije glavočika ne smeju da koriste vodopiju. Kod pacijenata sa kamenom u žuči potreban je pojačan oprez prilikom upotrebe ove biljke. Korišćenje literature, enciklopedije, lekovitog bilja i pečuraka, Sonja Žikić, Danijela Tabić, Bora Žikić. Bravo, bravo. Hvala.